kog se plašiš, ja sam onaj koga sanjaš. Ja sam onaj koji ode pa kroz sećenja me vraćaš. Nikad nisam sanjao da će brat da me odbije, isto nisam znao da ću da dobijem Onikse. Pitaj se ponekad da znaš ko je Uksla, da sutra ne puca bruka. Motaš, Uks je na traci, poštovanje dodaj ko skubaci da te vrati lagano. 16 redova je samo početak kraja, već 2 decenije znamo. Istina boli jer su muda gde je reča reče gde sam. Dalje šta treba ne znaš, evo ja ću da ti kažem rebra. Ja sam Uks, Lamota, rođen sam u takvom kraju gde svi pare hoće odmah. Sav taj novac, dobra roba, gomila mogućnosti je stanje mozga dok hodam škola.